Kako ste, Tamara? Dobro sam, super sam. E, dobro. Tamara, bili ste u poseti kod Mokine bivše supruge Slavice? Da, kod Zvezdanove majke. Jeste, da. Kod Zvezdanove majke. Kako je, da, Slavica? Slavica je prvo i pre svega jedna divna žena, jedan divan čovek, jedna topla žena. Dočekala me srdačno, zagrlila me kao najrođenijeg svog, doterana, nalakirani nokti, našminkana. Zaista jedna retko dobra duša. Ne znam kako bi mogla da vam je oslikam. Ja sam bila da uzmem to pismo koje će se staviti u taj paket za Uskrs. Mm-hmm. To je pismo od nje za Zvezdana. I tako smo pričale neobavezne teme o životu, o svemu. A o čemu ste pričale konkretno? Pa prosto o njenom poreklu, iz kakve porodice, kako je izgledao brat sa Zoranom, kako je odrastao Zvezdan i eto, neobavezno prosto smo onako, ništa tendenciozno, ona nije želala da priča ni o kome ništa ružno, prosto nije taj tip žene. Mm-hmm. Što se tiče njenog boravka u domu, ona je privremeno tu, ne zato što je ona žena bolesna ili slava Bogu zdrava je, nego sticajem nekih porodičnih okolnosti, to je sad neko prelazno rešenje dok Zvezda ne izađe i onda će ona, naravno, neće više biti korisnik doma. Mm-hmm. Eto, to je što se toga tiče. A šta kaže, gde će ona posle živeti? Pa nismo, pravo da vam kažem, započinjali tu temu, niti smo o tome razgovarali, ali svakako neće živeti u domu. Mm-hmm. Mislim, ovo je samo prosto jedno privremeno rešenje bilo. Dobro, a kako ste se vi osjećali? Znate da je to Mokina bivša supruga, vi ste zaista jedna velika ljubav, to smo svi mogli da vidimo Mokina. Ja sam se osjećala fantastično, zato što prvo po godinama ona meni možda bude i jednostavno svaku osobu, kroz svaku osobu ja vidim svoju majku. Mm-hmm. Kako bi bilo da je moja majka u takvoj situaciji? Mm-hmm. Ne znam da li me razumete. Potpuno. Mi smo se čule juče i dugo smo i razgovarale i jednostavno to je žena gde imate samo benefit što ste ju upoznali. Mm-hmm. Jeste imali neki savjet za nju, je li ona vama dala neki savjet? Kako mislite, u kom smislu savjet? Pa vezano je to za Moku, za trenutnu situaciju sa Zvezdanom, za... Ne, nikakav savjet, apsolutno, niti sam ja tražila savjet, niti je se ona žena, samo smo se našalile, pošto smo sedele ispred, na klupi, klupica ima lepo je onako uređena ispred doma, i tako smo sedele i ćaskale i sad zovu je iz, ta sestra je zove i kaže: Slavice, večera, 6 sati. A ja na to kažem, reko: Slavice, ovde bi Moka trebao da dođe u dom, pošto on sve jede tako po sat, u pola 8 doručak, u pola 1 ručak i u 6 večera. I onda smo se tu malo nasmele i tako. I eto to, mislim, jednostavno jedan neposredan, ona je jedna neposredna žena, draga žena. Mm-hmm. A recite mi, je li komentarizala možda evo sad tu trenutnu situaciju i svo to odvijanje Zvezda, Nana, Anđela? Nije. Nismo pričali uopšte o zadruzi. Ona samo smatra da on mora da se smiri u smislu temperamenta. Mm-hmm. Ona je u tom smislu, tu bi napravila kao neku korekciju, ajde, u odnosu na njega. A što se tiče Ane, uopšte nije pomenula i koliko sam ja mogla da zaključim, za nju je to završena priča. Mm-hmm. Tako da
nije se osvrtala. Ja sam je pitala da li udala, kaže da, dolazi joj Sara, unuka, redovno je posećuje. Posećuje drugarice, prijatelji. Ona je jedna vrlo društvena, vedra žena. Vidim da je u domu svi obožavaju. I tako, eto, prosto, to bi bilo to. Ne znam šta bih vam rekla. Što bi moglo da vama bude značajno. Da, recite mi kako je Moka reagovao kada ste otišli tamo. On je bio oduševljen. Aha. Pošto je ona napisala pismo to i onda je on rekao treba da se... onda je on rekao treba to pismo pa da se... Ja kažem ne, to pismo mora da ide da se uzme. To mora da bude njen rukopis, jer to majka piše, ne piše komšinica. Mm-hmm. I on kaže, pa kako ću ja sam u Sokobanjsku. Ništa, rekao, brate, daj mi telefon i ja ću da odem po pismo kod žene. Mislim, ne znam u čemu je problem. I tako je sve i počelo, eto. Eto, a reci mi, hoćete i dalje ići da je obilazite dok ona ja, bude? Ja sam njom, ja sam joj rekla, dok sam ja živa, tebi neće hvaliti dlaka s glava. Eto, ja sam ju usvojila. Danas je ona usvojena, što se mene tiče, s moje strane. Jasno, znači jedan lep odnos ste izgradili i zaista kao normalni odrasli kulturni ljudi. Pa naravno, naravno, kao što pripada, ja sam civilizovana osoba, mislim civilizovana, ljudi smo, pa Bogu Bože, mislim. Ona je žena imala jedan vrlo težak život, samim tim što je prošla, ukupno 15 godina bio u zatvoru. Mm-hmm. Tako da samim tim, samo to pa je dosta. Da ništa drugo nije bilo. Jel možda prenela neku poruku za Moku? Ne, samo da ga puno pozdravim i sve najlepše o njemu, zaista, sve najlepše. Sve najlepše, najlepše, da je bio divan otac, da je bio divan muž. Da je dobar prijatelj, dobar čovek, da je jako skroman. Sve najlepše o njemu govorilo, zaista. Divno. I kako ste se rastali? Ste se onako zagrlili lepo? Jesmo, naravno. Ja ću da idem, Bože zdravlja, za Uskrs, da nosim tamo za te njene drugarice, nju neko posluženje i tako, eto. Mm-hmm. Divno. Eto, tako divno. Da, vrlo sam, onako sam, puno mi je srce i puno mi je duša. Pod utiskom ste. Što sam u ovom svetu, kako da vam kažem, gde je totalno su svoje empatije i ljudskosti upoznala jednu divnu i plemenitu ženu. Eto, to je baš lepo što čujem tako. Zaista. I nastavit ćete i da se družite i da, kao što ste rekli, da je usvojena, znači, pod vašom kontrolom, apsolutno. Ja je obožavam. Ja je obožavam, zaista. Ja bih rekao da je to ljubav na prvi pogled. Jeste. Ona mene zove Maco. Maco. Da. Lep. Ja se javljam, ona kaže, gde si Maco? Da. Jeste, zaista, mislim, kako da vam kažem, život je, kako da vam, kolorita, nepredvidiv, slojevi, nikad se ne zna šta nas čeka iza ugla. Mm-hmm, tako je. Ne treba nikoga osuđivati, sve to okolnosti i tako dalje, tako da... u svakom slučaju, što se njega tiče, to sam zaključila iz priče i Zorane i Slavice, on je imao apsolutno sve u životu. I ljubav, i materijalno, i apsolutno sve. Mm-hmm. Tako da, to nije za osudu ni s jedne ni sa druge strane. Eto. Jasno. Anđelu, da li je možda prokomentarisala? Ne, nije ništa. Samo je rekla da obavezno da se ne zaboravi da se spakuje šminka i maskara, to za Anđelu, to je naglasilo. Uh-huh. To ćete ispakovati i poslati? Da, pa naravno, uh-huh. naravno. Jasno. Dobro, Tamara, eto. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i hvala vam što smo porazgovarali eto i o tome.
hoće da bude preneseno na hajpu. Na hajpu, dobro, da. Dobro duša moja. Da. Hvala vam veliko na izdvojenom vremenu i na ovoj ekskluzivi. Ništa, svako dobro. Svako dobro.